Dobro večer. Pre 10 dana jedna video poruka je podigla Srbiju na noge, izazvala ogromno interesovanje. A u sadržaju te poruke nije bilo ni jednog detalja o najnovijim poslovnim poduhvatima domaćih starleta. Video je postavio Nenad Pavlović, koji ima 16 godina, koji je bolestan i koji se javno zapitao zbog toga što nema leka za njegovu bolest, da li Srbija može da pomogne svoj deci. Ovo je priča Nenada Pavlovića. Pozdrav svima, moje ime je Nenad Pavlović, imam 16 godina. Živim na Novom Beogradu. Bolim od jedne izuzetno retke bolesti krvi pod nazivom paroksimalna noćna hemoglobinurija ili skraćeno PNH. Dijagnostikovan mi je početkom prošle godine i od tada se borimo za jedini dostupni lek u svijetu. Sa retkom bolešću ide i retko skup lek koji retko ko može da priušti. Meni nije cilj da ja otvorim žiro račun i u nadi da će ljudi prikupljati novac, jer to rešenje nije permanentno. Meni je potrebna dostupnost leku do kraja života. Tokom prošle godine kontaktirani su svi nadležni i naravno, ali do dana današnjeg sve je prepleteno i srž je ista. Nema novčanih sredstava. Zato želim da pitam državni vrh da li je to istina, da li nema novca za moje lečenje i hoće li iko preduzeti nešto. Jer kao državljanin Srbije i po zdravstvenim osiguranjem smatram da je korektno da se lečim ovde. Ovo eksponiranje mi je jedino ostalo jer ne znam. Molim vas da podelite ovaj video kako bih došao do onog ko treba da ga pogleda i da dokaže da Srbija stvarno vredi tako što će pomoći svoje deci kako meni, tako i drugima. Ako iko želi da me kontaktira, mail se nalazi ovde i to bi bilo sve. Hvala na pažnji i doviđenja. Hvala na pažnji i dobroveče. Ono što je Nenad želeo, vidjet ćemo da li će da postigne. Mi želimo da vidimo kako je on uopšte došao u situaciju da sa 16 godina na ovakav način se bori za svoje zdravlje i svoj život. Nenad Pavlović sa svojom porodicom je večera sa nama. Nenad, dobroveče. Dobrodošao. Izvoli, sedi ovde pored mene. Verka Pavlović, majka, dobroveče, dobrodošli, izvolite. I Miroslav Pavlović, dobroveče, izvolite. Sedite. Dobroveče, Pavlovići. Dobroveče. I ovde sa nama je još jedan Pavlović, pošto ti imaš starijeg brata. Evo ovde je Predrag Pavlović, Predrag i Nenad, je li tako kako? Da. Drugačije. Dobroveče i tebi. I moramo sad da kažemo, tu je VD Snajka, je li tako? I Predragova devojka. A pored Predraga su drugari iz škole, je li tako, Nenadovi? Da. Vas troje, jel? Ja sam komšija. Komšija, dobro. Ti si iz razreda? Iz osnovne škole još drugarica. Dobro, dobro, dobroveče svima i dobrodošli još jednom. Nenade, kako se osjećaš danas? Odlično. Super. Dobro. Bio si na kontroli jutros? Bio sam jutros na kontroli. Šta su ti rekli, ako možda nam kažeš? Pa, rezultati su jutros bili u redu. Malo je, mislim, malo su retikulociti više nego što trebaju da budu. 12 puta, ali to je okej. Šta to znači sada za tvoje stanje? Pa, to znači, retikulociti su enzim koji se luči prilikom raspadanja eritrocita. Samim tim znači da mi se eritrociti raspadaju 12 puta više. A kako se psihički osjećaš kada to govoriš? Ti si vjerojatno mirnim tonom snimio ovaj video. Kako se ti osjećaš psihički? Kako to sve podnosiš? Kao neko ko ispolja svoje znanje. Ne kao nešto emotivno ili tako nešto. Ne kao nešto emotivno, jel? Da. Dobro, Miroslave, Verka, verovatno do pre 10 dana niste sanjali da ćete biti na televiziji. Ne. Jel? Ne, ne, zaista nismo očekivali. Tako da sve odjednom odvilo se tako brzo da i mi nismo bili svesni šta se u stvari dogodilo. Nenad je jednostavno za sebe se izborio. To je tačno. Na neki način. To je tačno. Je li on vas pitao kada je snimio taj video, Miroslave, kao tatu, ono, kao tata, ja sam snimio, šta da radim?
Da, da. Šta je radio? On je snimeo, kada je došao iz bolnice u ponedeljak, on je to snimio sam i ćutao je, nije nikom govorio. Prvo je majci pokazao, kada sam došao s posla, prvo je mami pokazao i mene Verica zove u sobu kod njega, kaže da ti pokaže nešto što je snimeo video, kaže hoće da ga izbaci na internet i tako. Ja sam pogledao, vidio sam da je sve okej, recimo, baš njegov problem, ništa drugo. Ja sam dozvolio. Dozvolili ste, jel? A što je bilo da tata nije dozvolio? Jel bi te poslušao? Je li strog tata? Nije strog. Nije strog tata. A kad si bio mali, je li bio strog tata? Pa, nije nikad bio strog prema meni. Nikad nije bio strog. Dobro, čekaj, kad izađeš to po bloku, ti živiš u bloku, jel tako? U bloku živite. Kom bloku? Da. Blok 45. Blok 45. Jel izađeš uveče nekad u blok? Da. Dokle imaš izlaz? Pa, to kako hoće. Dok li hoće, jel? Je stroga mama Verka, čeka na prozoru. A mama Verka zove non stop. Ja njoj kažem, okej, dođi ću sat vremena, dva, tri. On uveč produžava. Uvijek produžava, jel? Pet, deset. Je se bori sa duži izlaz stalno? Pa ne, baš uvek, ali... Kad mi je loše, ja dođem i ranije. Kad ti je loše, dođeš i ranije zbog bolesti. Bio si kod ministra Lončara na sastanku pre neki dan. Ko je tebe zvao u stvari? Zvali su me iz kabineta ministra Lončara, verovatno njegov saradnik Marko. Dobro. Marko Pavlović, jel? Da, Marko Pavlović. I rekli su mi da želi ministar da me vidi da rešimo moj problem. Da dođem. Sutra i zakazali mi termin. I šta si ti rekao? Sam rekao, ok, u redu, doći ću. Kad ste već navalili, dođe nebo. Problem, nije problem da rešimo problem. Nije problem da rešimo problem. Dobro, jesi rekao, jesi pitao tatu, ej tata, zvali su mi iz vlade, ali mogu da idem u vladu? Pa, nisam, taj poziv se na kraju i čekao. Dobro, jesi išao sam ili ko je išao? Išli su i majke. Svi ste išli, jel tako? Dobro, koliko trajao sastanak od ministra? Desetak minuta. Desetak minuta? Da. Po, dobro, 10 minuta. I šta je ministar rekao? Pa, ministar je, mi smo došli i ministar je rekao, smatrite to završenim, ne morate uopšte da se brinete. Lek će biti ovde u najkraćem roku, samo da se završi ta neka procedura koja je obavezna. Kako je vama Miroslav izgledao taj sastanak s ministrom? Pa da, bilo je brzo, ali jednostavno čovjek nek je stvarno došao kao svakom čast. Fino, lepo, sve. I kratko je trajalo stvarno, ali rekao nam je, ponudio nam je prvo inostranstvo, lečenje, postoji ta mogućnost, prve doze da to budu inostranstvo, međutim, pitao je nešto i da želi ili ne želi. To se izjasnio, rekao, ja ne bih želeo dok škola i tako. Kad je moguće kod nas. Jeste, a ta bolest može da se leči u Srbiji, samo kod taj lek je tako. Venski se to daje, kod nas isto mogu naši doktori. On je prihvatio, kaže, nema problema. I kaže, stvar je rešena, nemoj da se sekirate, znači sve će biti završeno što moguće kratkom roku. Je li pitao ministar što ste niste javili budžetu ili nekom, što niste nekog pitali pre ovog videa, ali nešto pitao tom tipa? Ministar je rekao da smo samo trebali da se javimo budžetu, budžetskom fondu. I da bi stvar bila rešena. Aha. Interesantno. Dobro. Kada je Nenadova bolest diagnostifikovana, Institut za majku i dete se obratio za potreban lek Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje i dobili su negativan odgovor. 30. marta 2015. godine Institut za majku i dete prvi put upućuje dopis RFZO sa zahtevom da se Nenadu obezbedi lek Soliris sredstvima iz tog fonda. 23. aprila stiže negativan odgovor iz RFZO u kome se objašnjava da Nenadova bolest nije na listi prioritetnih za tu godinu i da ni u RFZO ni u budžetu Srbije nema novca za njegovo lečenje. Zaključkom vlade iz 5. februara 2015. utvrđeno je da će se iz tih sredstava u toku 2015. godine lečiti lice obolela od urođenih bolesti metabolizma, a da paroksizmalna noćna hemoglobinurija, PNH, ne spada u urođene bolesti metabolizma, lek se ne može obezbediti osiguranom licu iz sredstava predviđenih pomenutim zaključkom vlade. U odgovoru još stoji da je i članom 7 pravilnika o sadržaju i obimu prava na zdravstvenu zaštitu iz obaveznog zdravstvenog osiguranja za 2015. predviđeno da osiguranom licu lek obezbeđuje zdravstvena ustanova tercijarnog ili sekundarnog nivoa, u ovom slučaju Institut za majku i dete,
Na osnovu mišljenja tri lekara odgovarajuće specijalnosti da je lek neophodan i da ne postoji odgovarajući lek na listi lekova koji se finansiraju iz sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja, a da su iscrpljene sve druge mogućnosti lečenja. I tako smo saznali u ovom odgovoru od RFZO da Nenadova bolest ne spada u urođene bolesti metabolizma, te se zbog toga lek ne može obezbediti osiguranom licu iz sredstava predviđenih pomenutim zaključkom vlade, jer bolest nije urođena, nego je stečena. Ministar Lončar je na sastanku rekao što se niste obratili fondu, Institut za majku i dete se obratio fondu, ali onda je fond rekao ne, ta bolest je stečena, nije urođena. I mi smo za toga pitali direktoricu Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, Vericu Lazić, o čemu se ovde zapravo radi. Zdravstvena ustanova može da obezbedi lek pacijentu na teret sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja ako su iscrpljene sve mogućnosti, znači ne postoji lek za neregistrovan lek koji nije registrovan u Republici Srbiji, bitno je da je registrovan u zemljama Evropske unije i potrebno je mišljenje tri lekara specijalista. Kad zdravstvena ustanova obezbedi taj lek i kad da pacijentu taj lek, ono ga fakturiše Republičkom fondu, Republički fond prenosi sredstva zdravstvenoj ustanovi. S obzirom da je institut znači, bio nadležan da nabavi Nenadu lek, a da su iscrpljene sve druge mogućnosti, to znači Nenadu lek nije mogao da bude finansiran ni iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, ni iz budžeta. Nenadu lek nije mogao iz budžetskog fonda da bude zato što nije prepoznata, nije urođena bolest metabolizma. Međutim, u dopisu koji imate ispred sebe piše da lek može da se obezbedi u skladu sa članom 14 ili skladom 15, biće plaćen na teret sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja kad ga nabavi zdravstvena ustanova i kad pacijent primi navedeni lek. Što znači da bi Republički fond za takvu ispostavljenu fakturu finansirao i lek koji je Nenadu potreban? U skladu sa navedenim članom Republički fond će finansirati. Kakve garancije zdravstvena ustanova može da ponudi, s obzirom da ona sigurno taj novac nema, znači i da se taj novac finansira iz Republičkog fonda, a da ovde nigde nije navedeno da će taj novac, znači nigde nije navedeno da vi garantujete ili tako da će taj novac biti refundiran. Direktoru je vrlo i bio su sastanci u ministarstvu i u fondu, njemu je sve objašnjeno. E sad, ne možemo mi pismene garancije. Kako je odgovoreno na ovo ovako, tako isto trebalo da bude napismeno da li će lek moći da bude plaćen iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i da li će Nenad moći da počne da primi svoj lek. Nenad će primati lek u skladu sa navedenim članom zakona i pravila. Što znači da institut za majke i dete treba da zatraži, odnosno da uveze lek, da? U skladu sa navedenim članom. Ako sam dobro razumela, u skladu sa navedenim članom, institut za majke i dete je zamolio RFZO da se kupi lek za Nenad. Onda je RFZO odgovorio, ne, ta bolest se ne nalazi na listi urođenih bolesti, nego stečenih, pa sad, ako je stečena, onda šta mi da radimo? Međutim, sada smo saznali od direktorice RFZO da je u stvari institut za majku i dete trebao da sam kupi taj lek i da fakturiše to RFZO i oni bi to pokrili te troškove i sve bi bilo u redu. Ali institut nema para, ali RFZO će da refundira, ali ne može da da pismene garancije za tako nešto. To smo sada upravo saznali. Verka, kad su u stvari počeli Nenadovi zdravstveni problemi? Pa Nenad negde od svoje četvrte godine, tri i po četvrte godine uglavnom, dobija alergijski kašalj. Danima je trajao taj alergijski kašalj, što kasnije vremenom prelazi, sve se pogoršava i prelazi u alergijsku astmu. Tada smo radili ispitivanja sve u vezi alergije, probe te na koži su pokazale da je Nenad alergičan na grinje, polen, kućnu prašinu. Onda smo strogo vodili računa o toj bolesti, međutim njemu se stanje sve više pogoršavalo. Pa što znači sve više pogoršavalo? Kako je to izgledalo? Pa više puta, svake druge nedelje je morao da ide na inhalacije. Ne može da diše? Da, nije mogao da diše. Sreća pa nam dom zdravlja bio blizu, tako da smo mogli svaki čas da idemo na inhalacije. A kako je to izgledalo ne malo dete tu 4-5-6 godina, to su dečaci nesnosni u tom periodu, skaču, vitlaju se.
Pa on u suštini nije smeo mnogo da trči. Ako potrči, onda se toliko zakašlje, malte ne, ono da ne može da dođe do vazduha. Nekad sam znala po celu noć da ga držim u ruci, blizu terase otvorenog prozora da ima vazduha dok ne svane ili da odemo recimo negde u dežurnu bolnicu. Ali u suštini dešavalo se da mora da primi i urbazone. Znači, primao je i urbazon trenutno da bi mu omogućilo da se bolje osjeća. I kako se Miroslave tu porodica onda nosi sa tim problemima? Onda shvatate da dete ima hroničnu bolest, lekari kažu to je hronično. Porodica počinje da se miri, da tu nema leka. Kako se porodica nosi sa tim? Pa, teško je, znate. Ali nikada ne možete planirati negdje otputovati. Eto. Gdje si se baš odete negdje u goste, dalje 100 km, na primjer, brzo vraćate se odmah nazad. Znači, da. Promjene vazduha isto su delovale. Kada je Nenad dijagnostifikovan ova bolest, kako se stanje odvijalo, mi smo vidjeli prvo da je RFZO dao taj negativan odgovor. Onda su hematolozi sa Instituta za majku i dete, zajedno sa načelnikom hematološke službe, uputili još jednu molbu da se nabavi lek za Nenad. 20. maja 2015. načelnik hematološke službe i još tri lekara hematologa Instituta za majku i dete upućuju molbu direktoru instituta i načelniku apoteke. Kako je Nenad u odmakloj fazi bolesti, neophodno je što hitnije obezbediti navedeni lek. Za naredna 3 mjeseca neophodno je nabaviti 20 ampula. Terapija je doživotna, obezbeđuje normalan kvalitet života i košta približno 321.900 evra. Molimo vas da nam odobrite nabavku navedenog leka kako bi što hitnije započeli terapiju kod dečaka. Da, tako su lekari s Instituta za majku i dete molili. Međutim, nisu dobili odgovor napismeno od RFZO-a. Vi kupite, fakturišite i mi ćemo vam te troškove refundirati. Negdje oko 11. godine tebi u stvari prestaju ta gušenja, jel tako? Jesi ti sećaš dela svog života da nisi bolestan? Teško da nisam bio bolestan. Nikad. Da. Znači, ceo svoj život koji imaš sa 16 godina, ti pamtiš sebe kao da imaš neki zdravstveni problem. Koliko se uvek sećam, uvek imam zdravstvenih problema. Da. U pubertetu onda počinju ti stalni odlasci kod lekara, jel tako? Da. Ta gušenja su prestala negdje 17 godina i šta se onda dešava sa tobom? Onda pošto sam imao te neke alergije i kuprivnjače, ja sam umela da se raščešem i one bi krvarile te rane i ne bi nikad zarasle. I onda smo vadili krv u domu zdravlja i pokazano je da su trombociti niži, samim tim krvarenja, češća i skloni ste modricama kada su trombociti niži. Mm-hmm. I mjesecima je tako bilo dok nismo zatražili uput za Institut za majku i dete, jer su doktori sumnjali da je to neka prolazna alergija. I na institutu u stvari počinje taj deo tvog života kada počinje te intenzivne pretrage, šta ti je i kada oni traže. Koje su analize, koje si sve analize prošle? Jesi radili te biopsije, to sve? Da, rađene su i biopsije kosne srži, mielogram i svašta. Šta je od drugog? Mielogram, to je isto, samo na živo se radi. Nije pod anestezijom. Je li te boli to? Pa ne puno. Ne puno. Šta je to na skali 1 do 10, ne puno? 5. 5. Koliko puta su rađene te biopsije i sve to? Više puta. 2, 3, 4. Kako ti to podneseš kad oni kažu, evo sad opet moramo da radimo biopsiju, pa opet moramo da radimo. Kako ti to podneseš? Pa normalno, moramo. Pa ne znam da moramo, ali kako podneseš to? Kako, odakle ti tako snage da to... Pa navikao sam uvijek. Ali mi to nije predstavljalo neki problem. Ne mogu više da idem kod lekara, ne mogu više da me bodu, ne mogu više da imam te pretrage, jednostavno ne mogu više. Je li bilo tih momenata? Nisam, jer kad sam već krenuo, što bi stajao, moramo nešto postići. Kako ste ovo dete ovako sačinili? Hrabar je, baš je hrabar. Mm-hmm. Jeste ponosni na sine? Ponosan sam, stvarno sam ponosan. Da, i ti se nevjerojatno mirnoćom pričaš o tome, ljudi dignu ruke pa kaže ne mogu više, ne... Ne. Ne znam šta će ti me postići ako dignem ruke od svega. Zašto živim? Ovo je životna lekcija koju ste upravo dobili.
Kako ste, Verka, podnosili tu neizvesnost? Jedna biopsija pa druga. Pa opet analiza. I neizvesnost je šta je? Traga se šta je? Pa jako teško. Tako da su zaista kroz svaki put rađene te biopsije. Nisam sigurna, ali mislim 3 puta sam urađene biopsije sa totalnom anestezijom. Da, je li ti bilo teško da se budiš iz totalne anestezije? Pa malo sam se teže budio iz anestezije. Da. Ali... I si buncao nešto? Da, da, da. Da. Tako je, podnosim uvek. Mislim, u posljednje vreme nisam... Mislim da si prvu anesteziju najteže je podneo prvu. Buncao je i brojao je po zidu pločice 1, 2, 3, 4, pa unazad opet. Dok je bio pod anestezijom, dok si budio, jel? Si brojao pločice, ne sećaš se dobro? Ne sećaš se, da. Da, da, da. Nenad je kao posebno dete stvarno skrenuo pažnju na sebe. Nažalost je došao u situaciju da se na ovaj način bori za sebe. I mi smo zato onda pitali neke narodne poslanike zašto smo mi došli u ovu situaciju da se jedan 16-godišnji momak na ovaj način bori za sebe, za svoje zdravlje i svoj život. Snimak njegovog obraćanja, mislim da je celu Srbiju onako postideo i onako izazvao velike emocije, zato što dečko koji se preko društvenih mreža obraća državnom vrhu i Republičkom fondu, gde praktično moli za pravo na život, je nešto što nikoga nije mogao da ostavi ravnodušno. Ja u nekoliko navrata sam i u prethodnom skupštinskom sazivu apelovao na zdravstvenu administraciju i pri fondu da se nađe dodatni način, dodatna sredstva koja bi bila usmerena ka rešavanju problema lečenja, da se formira pod račun pri fondu koji bi bio za lečenje retkih bolesti i koji bi bio finansiran, na primjer, od malo jedne takse na porez, praktično na masnu hranu, na gazirana pića. Svaka bolest i svaki čovek koji ima zdravstvene probleme rastuže, naročito kada takav jedan ozbiljan zdravstveni problem i jednu retku bolest ima jedan tako mlad čovek. Ja mu zaista od srca želim da budućnost dočeka zdraviji, da mnogo ga lepih stvari očekuje u životu i kroz školovanje, i kroz karijeru, i kroz porodicu. I to je ono što želim svim mladim ljudima. Sad, kako mi možemo njemu konkretno da pomognemo, zato što njemu ističe vreme? Pa, ono što su i reči gospodina Lončara i premijera Vučića, da nema gubljenja vremena i da se taj i institucionalni i zakonski okvir za pomoć Nenadu maksimalno traži. O nekim detaljima ja zaista u ovom trenutku ne mogu da govorim, ali znam da u okviru vlade, u okviru Ministarstva zdravlja zaista se traga za najboljim mogućim rešenjem, ali to rešenje je neophodno da bude u okviru zakona, u okviru institucija. Poštovani građani, ako se razbolite, morate lično Aleksandru Vučiću da se obratite da bi on na Twitteru napisao razmotrit ćemo i učinit ćemo sve da to rešimo. Pa to je stvarno poraz cele države Srbije. Nema čoveka koji, kada čuje tako nešto, ne pomisli šta mi uopšte radimo ovde. Da li mi uopšte imamo državu i da li je ta država, ne da li je funkcionalna, nego da li uopšte postoji. Pa ja ne znam, ja bih stvarno radio i dao sve od sebe, ljudski, da pomognem tom čoveku. I stvarno, evo, vidjet ću šta je u mojoj moći, šta ja mogu, da li je to sa nekim mogućnosti da se taj lek nađe jeftinije i tako dalje, ali evo mogu i ovde ovim putem da obećam da ću raditi sve od sebe da pomognem. Šta bi bila vaša poruka ovom? Da se ne da, da izdrži i da smo svi tu da pomognemo i kao države, kao narodni poslanici, kao ljudi pre svega. To što naši građani moraju da se leče putem SMS poruka ili poruka na Facebooku, dokazuje da je naš zdravstveni sistem u potpunom kolapsu i da nešto se mora promeniti što pre. I si ti očekivao da će Aleksandar Vučić da na Twitteru se obrati u tvom slučaju? Ne, nisam očekivao. Šta si ti očekivao kad si taj video? Ti si to snimio i onda si, šta si očekivao? Ne znam, očekivao sam
da to neko pogleda, ali naravno nisam toliko brzo očekivao da će to da se desi. Jer se to desilo u roku od par sati. Dva sata. Da. I prošlo dva sata. Jesi nevjerojatno brzinom taj video koji se postavio brzo, nema, raširio, je jeste i onda Aleksandar Vučić je govorio, saradnici su mi već... Pola 11, on već, ja mislim da je do mene piše tu možda koje vreme. Da, Vučić je neko okačio na Twitteru, napisao mu je: nije ništa oko rušenja vlada, iskrene video. To je bio poziv premijeru da klikne na klip koji se ti napravio. Da premijer odgovorio, saradnici mi pokazali na video, učinit ćemo sve što možemo, hvala. Hvala i vama. Znači, nisi očekivao premijerov odgovor? Ne, nisam očekivao. Jeste vi očekivali tako nešto? Dobro, očekivao sam da to bude iz vrha, iz vlade ili iz ministarstva ili iz drugih tih zdravstvenih, šta znam. Ali nisam se nadao, iznenadilo me stvarno da premijer odgovorite u tako kratkom roku. Što se tiče meni, ja mogu samo da se zahvalim. Svaka mu čast, mislim, stvarno. Naravno. Sada vidimo ovako, kada si bolje, pošto ti imaš faze u bolesti, da si bolje, da si gore, jel? Kad te malo pusti bolest, šta voliš da radiš? Pa ne znam, volim da izađem. Da izađeš? Da, volim da izađem. U blok? Da, u bloku. Nikad, mislim, retko u grad, ne volim da izlazim u grad, volim u blok na klupicu. Šta fali gradu? Previše gužve. Previše gužve? Da. Dobro, šta radite u bloku? Sad se pravi kao mama i tata nisu tu, pa kao malo pričamo između sebe. Ne, ne. Šta radite u bloku? Šta radimo u bloku? Sedemo na klupicu i budemo 5 sati ili odemo u neki kafić u bloku. Dobre, možete mi objasniti šta radite 5 sati na klupici? to ja mislim, mnoge stvari si Srbiji objasnio. Ajde sad ovo objasni. Ovo je nekako teže pitanje. Teže pitanje. Njemu samo ide iz medicine. Da, medicina mu super ide. Ne, ali stvarno... Najjeftini izlazak na klupicu. Ja kupite piće neko u poslastičaricama, nisam rekla, u ovaj, pregazilo me vreme, bože, u prodavnici. Pa valjda se kupi. Mislim, ja ne alkoholno. Da, jel piju drugari? Pa, na nekim žurkama. Na nekim žurkama? Da, na nekim žurkama, da, ali mislim, inače nemaju povod napolje kad izimam na klupicu da piju. Viš šta. Znači, 5 sati, kako me to sad intrigira, šta vi 5 sati drobite na klupici? To me jako interesuje. Ili u kafiću. Ili u kafiću. Pa, da. To je poenta današnjih vremena. Sedemo i drobimo 5 sati i ne znamo šta drobimo. Šta drobite? Gubimo vreme. Dobro, a jel voliš da čitaš nešto? Pa da, volim. Mislim, to sam skoro otkrio da ja volim da zapravo da čitam. Od kad sam krenuo u drugu godinu, dobro, srednju škole. Šta voliš da čitaš? Volim da čitam knjige. Koje? Šta? Pa ne znam, planiram da čitam još. Pa na primjer, šta ti se sviđa? Šta si pročitao skoro? Pa, revizora sam pročito skoro kao poslednju lektiru. E, izvini, to je lektira. To si znači morao, nego daj nešto što nije pod moranje. E, ja... Ne bi dao. Dobro, nema veze. Ili imam devojku? Nemam, mislim, imaću uskoro, valjda. A čekaj, pošto si rekao imaćeš devojku, jel i ona zna da će ti biti devojka ili samo to ti znaš? Da, zna. A zna i ona? Zna. A šta je sad s ovim vakum periodom? Ona zna da će ti biti devojka, ti znaš da će ti biti devojka, šta se sad čeka, izvini? Čeka se da dođe. A da dođe, nije tu trenutno? Nije tu. Nenade, čovječe, ti si Srbiju preokrenuo na noge, misli da to neće biti problem? Neka uzna. Inostrana neka. Dobro, još me nešto jako interesuje, popričamo, jako je važno i vrlo je ozbiljno, popričamo o tome kako smo došli na to da ti voliš Šabana Šaulića. Volim narodnu muziku. Ja sam uvek mislila da klinci iz bloka... Evo pogled. Znači... Ja sam uvek mislila da vi iz bloka, ti, ta tvoja generacija, da se to sluša hip-hop i ta neka muzika, ne ja? Sluša se, mislim, ja slušam, ali retko ko sluša. Mislim, slušam ja do nekle, ali narodna muzika ne može ništa bez mene. Svi smo mi do ponoći rockeri, a od ponoći... Da. Jel to? Da. Šta voliš od Čabana? Volim Cveta. Šta voliš? Cveta se zove pesma. Cveta se zove pesma? Da. Niste čuli? Ne. Ne. Hit? Da. Kako nije? Ne. Ne znam. Jesi bio na Šabanovom koncertu nekad? Nisam.
A dobro, to imam nešto da organizujem godišnji Šabanov koncert. Pa morat ću. Nije to valjda nešto teško? Da. Nije. Dobro. Dobro, tu. I dok Nenad ovako živi između škole, bolesti kad mu bude bolje, klupice u bloku. I Šabana Žavulića. Njegovi lekari sa Instituta za majku i dete ponovo mole RFZO da se lek nabavi, međutim ponovo dobio negativan odgovor. Institut za majku i dete ponovo se obraća RFZO u septembru sa molbom da se njihovoj ustanovi odobri 13.777.600 dinara za nabavku leka za Nenada. 20. oktobra 2015. RFZO šalje isti odgovor kao u aprilu. Na prethodni dopis Instituta za zdravstvenu zaštitu majka i dete dr. Vukan Čupić iz 30.3.2015. u vezi nabavke leka za lečenje osiguranog lica Nenada Pavlovića iz Beograda, Sektor za lekove i farmakoekonomiju u direkciji RFZO je odgovorio institutu dopisom od 23. aprila 2015. U navedenom dopisu je opisano pod kojim uslovima zdravstvena ustanova tercijarnog ili sekundarnog nivoa obezbeđuje navedeni lek koji se ne nalazi na listi lekova i za koji nije izdata dozvola za stavljanje u promet u Republici Srbiji, kao i o nemogućnosti da se lek obezbedi iz sredstava u budžetu Srbije za 2015. Da se podsjetimo da smo videli direktoricu RFZO na početku koja je u stvari rekla da Institut za majku i dete treba da kupi ovaj lek i da samo fakturiše RFZO da će biti refundirano, tako da verovatno ovaj odgovor koji smo malo pre videli u stvari to značio. I onda jednog dana, to je bilo prošle godine, ste konačno dobili tu dijagnozu, je li tako? Kako glasi ta dijagnoza? Paroksizmalna noćna hemoglobinurija. PNH. PNH. Da. To je izuzetno retka bolest. Koliko vas ima u Srbiji sa tim problemima, znaš možda? Ne znam, mislim nije potvrđeno. Od 3 do 10. Od 3 do 10. Jako malo u svetu, inače. Pa, da. Šta su ti rekli lekari? Šta je to? Kad su rekli to je PNH? Pa, ukucali su na Google šta je. Pa su mi pročitali. Znali su isto što i ja, mislim. Ko će to da zna? Da, to je toliko redka bolest da u stvari ni... Nije toliko dovoljno poznata i znamo. Ali ono što je na internetu, to je toliko i znamo i svi ostali. Mislim, posle je verovatno neko doktora kontaktirao i ono ko zna i već više se... Ko ima iskustva sa takvim pacijentima. Da, i više se informisa o tom. Samo 4000 ljudi na cijeloj planeti ima ovu bolest koju ti imaš. Kad si dobio saznanje da imaš tešku i retku bolest, kako si to onda podneo? Dobro. Kako sam podneo? Idemo dalje. Ajde, daj pobedimo. Pobedio sam trombocitopeniju, pobedit ću i ovo. Da, prvo je pobedio alergijsku astmu. Jesi nalazio na internetu i neka iskustva ljudi ili neke drugih koji imaju sličnu bolest ili istu? Da, javljaju. Mislim, to je u skorije vreme sam se pokušavao da nađem nekog i našao i stupio u kontakt. Ljudi koji primaju tu terapiju, da im je kvalitet života mnogo bolji i da sve mogu da rade. I da se osjećaju i da trče i maraton čak i sve kao normalni ljudi. On je meni našao taj ceo snimak devojke iz Australije. Devojku si našao iz Australije? Ali on je to totalno zaboravio. Tog detalja se ne seća. Istog dana kad je... Kad ste dobili dijagnozu, jel? Da, da. Ali on to izbrisao, totalno se toga ne seća. Gledao je, prevodio mi je sa srpskog... Sa engleskog. Sa engleskog na srpski. I onda je rekao, mama, ne mogu više. Verovatno je bio prevelik stres za njega. I pretpostavljam da se zbog toga uopšte tog detalja ne seća. Da, odbrani mehanizam. Da. Da, mi smo posjetili Institut za majku i dete, tvoju lekarku. I evo da čujete šta Nenadova lekarka ima da kaže. U ovom trenutku za njega je spas taj lek Soliris, odnosno Eculizumab. To je relativno novi lek koji je odobren u Sjedinjenim Američkim Državama 2007. godine
i većina pacijenta, on je registrovan i u SAD-u i u svim anglosaksonskim zemljama, u većini evropskih zemalja, u zemljama u okruženju takođe je registrovan, tako da pacijenti u Sloveniji, koliko je meni poznato, i u Hrvatskoj primaju ovaj lek. Kod nas on nije registrovan. Nije registrovan lek, ali postoji mogućnost kod bolesnika koji boluju od retkih bolesti da se lek uvezi ako nije registrovan. Imamo i odluku Komisije za retke bolesti koja je 27. novembra prošle godine donela odluku da je kod Nenada apsolutno indikovana primjena leka. Tako da sa svim tim mi bi mogli da nabavimo lek i konačno da mu damo. On je dakle jedino dete u Srbiji? Jedino dete i verovatno jedini pacijent koga ću ja videti u svojoj karijeri, jer je to izuzetno, izuzetno retka bolest. I na nama je da ga lečimo ovako kako smo do sada lečili i da nastavimo da se borimo da lek na neki način stigne do pacijenta, a prosto nadamo se da će se naći neko rješenje u skoroj budućnosti da obezbedimo. On drugu alternativu nema. Znači, za paroksizmalnu noćnu hemoglobinuriju predviđena je eventualno i transplantacija kosne srži, ali to je procedura koja nosi jako, jako veliki rizik u posttransplantacionom toku. Da, tako govori Nenadova lekarka. Da se nada će lek biti nabavljen, mada smo eto i skoro na početku emisije videli u stvari od direktorki RFZO da je procedura jednostavna, uprkos tom ovom dopisivanju. U jednom momentu, pošto tvoji lekari i tim lekara koji te vode na institutu za majku i dete, se traži način da se taj lek nabavi, obraća se RFZO. Zato u jednom momentu si ti napisao mail RFZO. Da, napisao sam mail RFZO. Kako si ti znao kome treba da pišeš mail? Ko ne bi znao posle toliko slanja kome treba da se obrati. Napisao sam mail. Šta si im napisao? Pa napisao sam ko sam i šta sam, od čega bolujem i zašto mi nema leka. Stigao mi je odgovor u roku od par dana, kako se sećam. Ja sam mislio neće mi ni odgovoriti, ali zapravo odgovorili su i rekli su da lek nije registrovan, niti je podnošen zahtev za njegovu registraciju. I da se stavlja na, ne sećam se šta je bilo, da se stavlja na teret zdravstvenog osiguranja, nešto tako. Znači nešto poput ovih odgovora koje smo mi čuli, da nije registrovan, da nije. Da, ista priča. Ista ta priča, je li tako? Jeste se vi, Miroslava i Verka, od svih tih prepisivanja sa institucijama, nije na liste, nije registrovan, može ovako, ne može ovako, sve, jeste se umorili od toga? Poprilično, da. I previše. Ali smo se nadali. Gledali smo na sve način. Ja sam uvijek se nadao. Po pričama doktora sa instituta da on mora dobiti lek. Jer to mora jednom da se prokine. Da i ostala deca dobijaju pored njega. I rekli su vam da će Nenad biti taj koji će spasti i drugu decu. Jer on je jedino dete sa tom bolešću, da se spasti par njih koji su oboleli pored njega. To se kaže, mora jednom desiti i odobriti taj lek. I ja mislim da je došlo to vreme. Da. Pa i mi se nadamo da je došlo to vreme, nekako se sve to pokrenulo, ali nije se uopšte pokrenulo samo od sebe, nego si ti to pokrenuo. Svojom idejom za svojih 16 godina. Do tada su lekari Instituta za majku i dete, pošto su dobili negativan odgovor od RFZO, obratili se Komisiji za retke bolesti pri Ministarstvu zdravlja da traže lek za Nenad. 27. oktobra 2015. načelnik Instituta za majku i dete, Radoje Simić, sa kolegama hematolozima i onkolozima, Milošem Kuzmanovićem i Milenom Jović, potpisuje pismo koje upućuje na adresu Komisije za retke bolesti pri Ministarstvu zdravlja i ponovo RFZO, tražeći lek za Nenada. Na osnovu ove analize utvrđeno je prisustvo predominantne populacije atipičnih PNH neutrofila, čime je potvrđeno da se kod Nenada radi o bolesti u uznapredovaloj fazi. Ovo je teška i po život opasna bolest, koja se karakteriše anemijom, hemoglobinurijom i sklonošću ka trombozama, koje mogu životno ugroziti bolesnika i glavni su uzrok mortaliteta. S obzirom na ove rezultate, mišljenja smo da bi kod obolelog dečaka Pavlović Nenada bilo indikacija za uvođenje ove terapije.
Umeđu vremenu smo mi, pošto su se lekari instituta obratili, znači Komisiji za retke bolesti koje je pri Ministarstvu zdravlja Vlade Republike Srbije, mi smo pitali da li možemo za ovu emisiju i za slučaj Nenada Pavlovića da dobijemo izjavu i gospodina Lončara, ministra zdravlja. Međutim, to nije bilo moguće. Rekli su nam da gospodin Lončar neće davati izjave na ovu temu i ovim povodom, ali su bili toliko ljubazni pa su nam izašli u susret da razgovaramo sa pomoćnicom gospodina Lončara, sa Draganom Vujčić. Evo da čujete šta je gospođa Vujčić rekla. Ko je nadležan za to? Republička stručna komisija za lečenje. Jeste. Za retke bolesti. A ko treba Republičkoj stručnoj komisiji da predloži da se ta bolest stavi na listu? Stručnjaci iz domena koji leče tu bolest. Znači, može da im se obrati institut za majku i dete u konkretnom slučaju. Uvek je struka ta koja daje inicijativu. Institut za majku i dete se nekoliko puta obraćao i sa tim zahtevom da se Nenadova bolest uvrsti takođe u taj zaključak vlade u okviru koga će. To znači da stručna komisija nije smatrala da je Nenadova bolest značajna ili kako god da bi se stavila u grupaciju bolesti koja će se finansirati iz budžeta. Ja nemam saznanja o tome da Republička stručna komisija ovu bolest nije prepoznala kao retku bolest. Ali nije, u svakom slučaju je nije stavila u okvire finansiranja iz budžeta za retke bolesti. A nije dobro, mislim, to je činjenica, ali treba vidjeti stvarno s njima da li su to razmotrili. Proizvođač leka je došao na sastanak u Ministarstvo zdravlja i sada će Nenadov problem biti rešen. Na koji način? Radi se o tome. Pa nije žena učestvovala u sastanku, radi se o tome da se to reši. Pa dobro, okej, recite mi to. Upravo. Pitate me upravo pitanje o kojima ja stvarno nemam nikakva saznanja. Vi mene pitate da li Institut za majku i dete nije imao dovoljno novca na računu da uveze leka. Da, to je bio odgovor od pomoćnice ministra zdravlja, gospodina Lončara, Dragane Vujčić. Kada smo počeli snimanje u kabinetu, vidjet ćete se jedan mali deo kako se pomoćnica ministra u stvari spremala za ovaj razgovor. Ja odgovaram ovo. Šta god me pita. Dobro, kako izgleda tvoj život bez tog leka? Ti si meni rekao da ti imaš perioda kada si dobro i onda imaš perioda kada to krene loše. Kako to izgleda? Pa, kada sam dobro, sve u redu. Dobro, to onda čitaš knjige, slušaš Šabana, ideš u školu i 5 sati na klupicu. Tako je. No. A kada sam loše... Šta te boli? Želudac. Želudac, stomak ponekad. To tako krene? Da. Da, koliko traje to stanje u bolovima? Danima. Danima traje i moram da odem na institut. Ja se poznam sa svima, ja njima kažem, mislim, s kim god pričam, ja njima kažem, sutra idem na institut. Ono, nije mi dobro. Dolazim za par dana. I nekoliko dana budeš vezana u bolovima? Pa, budem ponekad. Dok bol ne popusti. Jel ti bolovi sprečavaju da spavaš, da čitaš, jel možeš bilo šta da radiš dok te boli? Kad sam u vrlo razvijenoj fazi bola, ne mogu ništa da radim. Samo želim da se svetlo ugasi i da spavam. Kako izdržiš tu noć? Kako izdržiš? Odakle ti snage, Nenad? Jasno. Nešto me pokreće. Da, nešto te pokreće, da. To je pravi odgovor. Kako vi podnosite kao majka i otac to? Svaka majka zna i roditelji znaju kad detetu nešto fali, da je to... Jako teško. Znači, godinama svako jutro kad se probudim, gledam u njega i on je već to zapazio i rekao, mama, opet me gledaš. Strahujem, znači, da li će ga zaboleti ili ne. I tako, celih ovi godinu dana, a i ranije, normalno. I ranije, ali ovi poslednji godinu dana, od kad je utvrđena dijagnoza, sa strahom čovek se i leže u krevet i ustaje i budi se i uvek tako, u nedogled. Pa vi, Verka, poslednjih, ne znam, 10-12 godina niste ni spavali ko sveta? Ne znam. Ne znam tačan broj koliko noći nismo spavali. Da, više niste spavali nego što jeste. Da, može se reći. A kako ste uspeli, znači, porodice
kod kojih je manje više sve u redu, onako ide neki život, te porodice lako nađu problem i lako se posvađaju. Ali treba ostati zajedno i na okupu kada je teško, kad postoji problem. Kako ste vi kao porodice nalazili tu snagu da... Dobro. U suštini ja i suprug se odlično slažemo, tako je od početka našeg braka i valjda nas to i nosilo i držalo, što kaže sve ove godine. I da uprkos problemima očuvate taj harmoničan odnos. Da. Tako da nekako smo, ili sam ja vaspitavana u patrijarhalnoj porodici, pa eto nekako tako da kud god te život baca na noge da se dočekaš. Tako da sam ceo život tako. Faktički možda i od mog rođenja. Pa jeste to naučili Nenada, kud god te život baca da... Da se na noge dočekate. Da se na noge dočekate, jel? I svi drugi ljudi koji mogu i koji uspeju u tome. Uštini, to je tako. Ja šta ti još mama govorila kad te vaspitavala? Koje to reči pamtiš? Onda je mama stalno nešto govorila. Osim jesi jeo, On samo to pamti. Jesi pojeo spanač, jesi pojeo voće. Pamtim. Da. Šta pamtiš? Jedi sine, to krtina. Jedi sine, to krtina. Ne volim mesu zbog toga, eto. Hoćeš da mi kažeš da voliš brokoli? Ne. Neće. Stvarno, onda stvarno si van zemaljaca. Dobro, jedem ja sve. Jedeš sve, jel? Viš ako si bio debel kad si bio mali? To ti je od krtine. Da nije bilo krtine, ne bi tako izgledao, vidiš? Moguće. Dobro, koliko lekova dnevno popiješ? Sada, dok nema ovog leka koji čekaš? Pa... Ne znam. Preko 10 možda dnevno. Preko 10 lekova dnevno? Injekcija plus. Injekciju primam, da. Ujutru injekciju sam sebi daje, svako jutro. Sam sebi daješ injekciju? Da. Mislim, dao sam u stomak, ali onda su mi rekli, gde ćeš više u stomak, sve mi je oteklo. Onda rekli, daj u noge, onda daj u noge. A kad si probao, kad si počeo sam sebi da daješ injekcije? Koliko ima? Ima 3-4 meseca. 3 meseca. Kad je završio na intenzivnoj nezi, tada je bio opasan rizik po njegov život i morao je da se uključi. Od novembra? Preciparin da... Početku novembra, tako. Da ne bi dobio tromboz, da se zaštiti jednostavno. Preventivno? Preventivno. Mislim, sve ja što pijem simptomski. Ništa. Da. Da bi ublažilo bolu, želucu. Drugo rešenje. Prvih dana su mi davali sestre na hematologiji. Dobro. I onda su rekli, možeš sam sebi da daješ? Jako, hoću, želim. Želim to da probam. Njemu to bilo lakše. Ne, nije bilo lakše nego... Pa ne, pa jednostavno... Valja se naučiti u životu svega. Rekli ste Veri u jednom momentu da mu se stanje tu pogorša. To je bilo novembar meseca. Da. Prošle godine, je li tako? U momentu kada se Nenadovo stanje baš pogoršalo, lekari iz instituta su ponovo reagovali i ponovo su slali molbe da se ovaj lek nađe na listi. 5. novembra, samo 10 dana posle prvog dopisa upućenog Komisiji za retke bolesti pri Ministarstvu zdravlja zbog pogoršanja Nenadovog stanja, načelnik instituta Simić i kolege Kuzmanović i Jović ponovo šalju hitnu molbu da se lek stavi na listu lekova za retke bolesti. Radi se o životno ugroženom bolesniku, kod koga je ove godine došlo do značajnog pogoršanja osnovne bolesti, praćenog učestalim hemoliznim krizama. U ovom trenutku njegovo lečenje se bazira na primjeni transfuzija filtriranih eritrocita i intravenosne hidracije u toku ataka hemolize. Nenad je danas ponovo hospitalizovan zbog intenziviranja PNH praćenog akutnim abdominalnim bolovima. Ono što se dešava kada te boli je to da ne možeš da jedeš i ti mršaviš, jel' tako? Da, mršavim. Koliko si skinuo kilograma? Pa, ja sam neko vreme primao kortikosteroide sam pio. Oni su sintetičke lekovi koji goje odgojavaju, naravno. Kao što vidite. To sam bio ja s desne strane i kad sam skinuo kilažu s leve strane. Ovo si ti desno? Da.
I tada sam imao 68 kilograma, sada imam 57,5. Smršao sam nakon toga, ali u svakom slučaju mršavim i dalje. Mršaviš i dalje. Vi ste mi, Verka, jednom rekli da kada je Nenad uzimao kortikosteroide, da ga niste poznali gotovo. Nenadu je faktički od strane doktora odobreno da otputuje na more i on, njemu je to zaista prijalo i super mu je bilo i super se zabavio, sve je to u redu. Ali kad je Nenad doputovao i kad smo ga sačekali, samo smo ga nažalost prepoznali po garderobi koju je nosio. Uopšte ga niste prepoznali? Ne. Ja sam baš išao po njega. U trenutku? Da, bio je njegov drug. Da. Što mi? Da. Po njemu sam ga našao u onoj guši. Po svom drugu. Po drugu sam vidio njega i da. Idem njemu da... I kad sam i ja njegov samo osmeh kad se okrenuo, Nenad, ja nisam poznao. Pogledajte, to je sasvim drugi. Da. Drugo dete. Znači, on je ovako. Šići, ramena, ne poznaje se. Je li bilo trenutak kada vas dvoje potonete, da se osjećate da ste nigde, da ste u vrtlogu jednom, da ne znate, ali da vas on u stvari... Raspolaži, da. Baš tako. Da. Ja sam imao utisak da on se ponaša tako kao da nema tu bolest. Njegovim izlascima i druženjima, razumete? On je tako izgledao da i ponašao se, da jednostavno da drugi ne primete da je on težak bolest. Tako je znao da se postavi. Da, ali on ima tu nestvarnu psihičku snagu i on to ne... Ne znam, i dalje pitam kako. Uzalo da te pitam kako ti ćeš reći, pa tako. Kako? Dar od Boga. Dar od Boga. Pitali smo izvršnog direktora Nacionalne organizacije za borbu protiv retkih bolesti. Kako možemo da pomognemo? On je jedan hrabar momak koji je izašao i vuče napredak taj neki iza sebe i za sve druge. Prošlo je samo zbog toga što je on tako, što neko reče koji je gledao taj video sa mnom, tako jezivo mirno ispričao tu priču. Našao je drugi način. Mnogo bi bilo bolje da to sistem prepoznaje unapred i jedna strategija za retke bolesti bi recimo doprinela tome, dakle, sveobuhvatnom pristupu, lečenju, nezi i brizi o ljudima s retkim bolestima, njihovom registru, dakle, popisivanju, ali dok to nemamo, verovatno će se ovakve stvari i dalje dešavati. Strategija, sistemsko rešenje. Dobro. Ti si sada dobio, reklo bi se, indeks prepoznatljivosti, odnosno postao si prepoznatljiv u javnosti. Je li tako? Da li te zbog toga više muvaju devojčice na Facebooku? Moglo bi se reći. A tvoj plan nije bio da postaneš poznat. Tvoj plan je bio da nađeš rešenje za sebe. A šta ćeš sad s tom poznatošću? Je ti to... Da iskoristim. Dobro. Da iskoristim ne u taj smisao, već... Kako bi pomogao drugima? Kako bi pomogao? Šta planiraš da studiraš? Planiram da studiram IT tehnologije. IT tehnologije? Da. Znaš ako mi to kažemo za te IT tehnologije? Kad god neko nešto ne radi, znaš zašto se to zove IT? IT vidi pokvarilo se, IT vidi ne radi. Znači, voliš kompjutere? Voli. Dobro, i šta je to neki, koji bi to bio fakultet? Šta želiš da upišeš? Comtrade. Comtrade. Da. Tako. Ti si neverovatno u kratkom roku postigao to da preokreneš neke stvari u ovoj zemlji. Mogao bi budeš premijer? Ili bi volao budeš premijer? Pa moglo bi. Mislim, previše posla. Ne bi to. Previše posla? Ne bi to postigao. Kako misliš ne bi postigao? Pa u bolnici ne mogu odgovarati svima na pozive i... Svašta. Državna pitanja. Državna pitanja, jel? Da. Dobro. Mada si ti svojim jednim pozivom počeo da rešavaš neka državna pitanja. Vidiš da bi se to zatvorilo? Sve to. Krug. A da bi mogo da radim što se kandiduješ, da imam za koga da glasam? Razmislit ću. Dobro, razmisli. Hvala vam lepo što ste ispričali vašu priču. Mi smo ovom pričom pokušali da malo razgrnemo tu zavesu šta se dešava oko nabavke tog leka i kako to
stara srpska posla idu, pa se ta loptica prebacuje iz jednog dvorišta u drugo. Pavlović, imate divno dete. Hvala vam. Odgajali ste divnog sina. Predraga, nismo toliko upoznali, ali vidimo, Predrag se picnuo kao da će da se ženi. I Predrag je tu uz brata. Stalno divna ste porodica. Mislim da je sad stvarno Srbija uz vas i da se nadamo da će ovo biti rešeno način na koji treba da se reši. Ili imate, Miroslava, da kažete još nešto za kraj? Pa ja bih da se zahvalim svima koji su podržali Nenada. Znači, ovo je stvarno eksplozija, da kažemo, bila. Nismo se stvarno ovome nadali. Ja sve mislim da je ovo san za mene. Hvala svima, šta da kažem, koji su ovo podržali. Verka? Također bi se zahvalila svima, svima. Svima i vama kao voditelju i svima i svima na podršci, ali odjedno mi je sada, odjedno više ne mogu da govorim. Svima bi se zahvalila zaista od srca i premijeru i ministru zdravlja i svim doktorima. Niko zaista nije kriv što se to tako sve izdešavalo. Jednostavno, ko zna. Kamo sreće da Nenad nije došao u ovu situaciju. Da, to bi bilo najbolje. Mediji te inače tapšu po ramenu, kako si heroj. Super, Nenad je snimio video, sad će da mu država pomogne. Mada bi bilo divno da nismo došli u situaciju da snimaš uopšte. Najbolje bi bilo da nije morao da prolazi kroz sve to, ali na neki način dobro je ipak da će biti taj lik, nadamo se. Da, svi se nadamo. Hvala vam još jednom, Pavlović, i divna ste porodica. Hvala vam. Hvala vam. Želim da napomenem da se neće staviti tačka na ovu priču i da ću učiniti sve što je u moje moći da i ostala deca obolela od retkih bolesti dobiju svoju terapiju.